sam ih vidio, snimio sam ih. Vani su. U kuhinji. Neću ja čila za tobom, neću ja čila za tobom, neću ja čila za tobom. Five. High five u Škofiju Loki. Vrijeme da je to čovjek high five od sebe. Ja sam high. Srbija. Čekiz, man čekiz. Pokusa je Billy Rubin, ja sam evo dorosta. Dobro, dobro. Dobro, to je bilo violiče, to pa je rdeće, stari. To je Rasfuk, high five, Mito, idemo. Young Firefly ima novi album How to be happy. To su mikice, nove mikice. Puno stila, moto, pito, sranje, bila. Bila, udari, ja. Gledaj kako križem, ne, što ga ne bi udro. Nešto, zašto se ne bi udro. Nešto, budu da čekam jutro, će. Si mlad, bolje voli, još si mlad. Kad se lapunje, ja. Čufalo i pročeni dan.